Ćao! Danas vežbamo glagol moći u sadašnjem vremenu. So we are practicing the verb can in the present tense. Ja mogu da kupim hleb. I can buy some bread. Ja mogu da kupim hleb. Ti možeš da vidiš čašu. You can see a glass. Ti možeš da vidiš čašu. Ona može da kupi vodu. She can buy some water. Ona može da kupi vodu. On može da ruče burek. On može da ruče burek. Dete može da večera mleko. Dete može da večera mleko. Mi možemo da doručkujemo u 6. Mi možemo da doručkujemo u 6. We can have breakfast at 6. Vi možete da pijete sok. Vi možete da pijete sok. You can drink some juice. Oni mogu da slušaju radio. They can listen to the radio. Oni mogu da slušaju radio. One mogu da gledaju TV. They can watch TV. One mogu da gledaju TV. Ona mogu da idu u školu. Ona, like kids, plural, neuter. They can go to school. Ona mogu da idu u školu. Ljudi mogu da idu u prodavnicu. People can go to a shop. Ljudi mogu da idu u prodavnicu. Ja mogu da idem u pozorište. Ja mogu da idem u pozorište. Pozorište znači theater. Naš brat može da ide u banku. Naš brat može da ide u banku. Banka znači bank. Moja sestra može da kupi jabuke. Moja sestra može da kupi jabuke. Naša deca mogu da doručkuju kada žele. Naša deca mogu da doručkuju kada žele. Our kids can have breakfast whenever they want. Ti i ja možemo da idemo na posao. Ti i ja možemo da idemo na posao. To go to work, ići na posao. Ove žene mogu da jedu kod kuće. These women can eat at home. Ove žene mogu da jedu kod kuće. Njegovi sinovi mogu da uče engleski. His sons can learn English. Njegovi sinovi mogu da uče engleski. Moja deca mogu da piju pivo. My kids can drink beer. Moja deca mogu da piju pivo. Mi možemo da stignemo u 4. Mi možemo da stignemo u 4. Ok, sada ćemo da nastavimo sa vežbom koja se zove learn. Now we're going to continue with the exercise called learn. So you choose which is the correct answer here. One mogu da gledaju TV. I onda klikneš na mogu. Super. One mogu da gledaju TV. Vi možete da pijete sok. Vi možete da pijete sok. Ja mogu da kupim hleb. Ja mogu da kupim hleb. Ljudi mogu da idu u prodavnicu. Ljudi mogu da idu u prodavnicu. Dete može da večera mleko. Dete može da večera mleko. Ti možeš da vidiš čašu. Ti možeš da vidiš čašu. Oni mogu da slušaju radio. Oni mogu da slušaju radio. Ok, super, sad je vreme da se igramo. Biramo gravity, neka bude težak nivo. Idemo. Njegovi sinovi mogu da uče engleski.
Ja mogu da kupim hleb. One mogu da gledaju TV. Oni mogu da slušaju radio. On može da ruča burek. Ljudi mogu da idu u prodavnicu. Ove žene mogu da jedu kod kuće. Super, idemo dalje. Dete može da večera mleko. Mi možemo da doručkujemo u 6. Naša deca mogu da doručkuju kada žele. Ona može da kupi vodu. Ona mogu da idu u školu. Plural. Moja deca mogu da piju pivo, vi možete da pijete sok. Super, idemo sad još malo brže. Dete može da večera mleko. Naš brat može da ide u banku. Ja mogu da idem u pozorište. Moja sestra može da kupi jabuke. Ti i ja možemo da idemo na posao. Ti možeš da vidiš čašu. Mi možemo da stignemo u 4. Jupi! Sada samo vi. Now only you. I'm going to write the answers. Ovo je bilo odlično. Sada možete da se igrate sami. Vidimo se u sljedećoj lekciji. Ćao!